Imate snimak na ovom kanalu od pre dva dana. Šta Đedović, ne samo šta, nego i kako razgovara sa Mionom i Ša i sa Žanom o tome šta čeka Marinkoviće sutradan. Dakle, to je bila nedelje veče. I Uroš Raječić je najavio u razgovoru sa Darkom da će da pokaže pismo, poruku, niko ne pominje snimak, ali sve jedno, koje je Jelena njemu poslala i šta se i da će da ispriča šta se desilo između njega i Jelene. Dakle, niko nije do sada pokazao snimak. To je možda nešto što je gledaocima važno za ukoliko otkriju ko je sve učestvovao u ovome i da li je ovo neka dogovorena priča. Ali taj nedostatak snimka nama kao gledaocima, ako nam je uopšte važno, može biti važan, dakle ta činjenica, u nekom dužem vremenskom periodu. Ukoliko se ispostavi da ovde ima nekoliko aktera u ovoj igri koji su učestvovali u ovoj predstavi. Znate na što mislim? Mislim na onu priču o lažnoj trudnoći Aleksandre Subotić u Parovima. Istina se nije otkrila tada. Nije otkrivena nedelju dana nakon izjavljene laži i prevare publike, ni posle mesec dana, nego tek posle nekoliko meseci, pa možda čak i godinu dana. Eto, samo ova činjenica može da bude važna, nepostojanje snimka, odnosno snimak koji nije emitovan publici. Što se ostalog tiče, obratite pažnju na to kako Đedović ovde razgovara sa Marinkovićem. Dakle, na ovom kanalu imate snimak od pre dva dana kako Đedović likuje, kako psuje, ali sve po spisku i Marinkoviću i Jeleni. I obećava da će da objasni, odnosno da iznese pred gledalce činjenicu ko je bio u Lazi Lazareviću. Imate crno na belo na snimku. A odjedan put, sada muk, i evo ga ovde šta priča dva dana nakon toga Ivanu Marinkoviću. Đedović ovde ne priča. On prosto cvrkuće sa Marinkovićem. Da, ali Bojana meni rekla da bi ona meni rekla to napolju, ali ne da je već sve znala, nego za ovo što je pričala na drugu. Slušaj, onda meni to sve nima ne kaže. I meni to bude zanimljivo. Ja slučajno odlazim do hotela. Vece, vraćam se i ovde Stefani sedim, a to Rekeze se jedna druga nešto... Vidi, Terza! I ja Stefani samo znam to kao informaciju za njih dvoje imam. I odvede, ne, prvo su stajali ovde kad si ti zašao pušiš Milena Isiki i ja da dobijem... Nego žurke? Oni mogu da unesu s druge strane ako je samo DJ. I ovaj, i ovde kad smo stajali, ja da dobijem info od pirata, on odjedno mu se slošao kad je vidio da se ide tamo vamo. Ja, a? Nema. Ja kažem Siki, ajmo do pirata. Jer ona ulazi svuda, već ona pomirila se da može svuda da ide. I... Da ponovim. Na snimku na ovom kanalu, Đedović, 15 minuta nakon intervjua, razgovora koji je imao Rajačić, Uroš Rajačić sa voditeljem, kada je najavio šta će biti šta će se desiti i šta će otkriti u ponedeljak veče. Nakon 15 minuta
Sa ovih istih stepenica silazi Đedović, prilazi na ovom mostiću, improvizovanom mostiću, Mioni, Ša i Žani, i likujući govori da je u stvari, odnosno otkriva da je saznao šta će sve da se desi u ponedeljak. Dakle, prvo je pokazao da je, da ima sve informacije s polja, i onda je u nastavku razgovora, dakle možete opet na ovom kanalu da pogledate snimak, da je isti Đedović objasnio kako će on da se najebe Keve Marinkovićima, šta će sve da otkrije o njima i kako je on sve to njima zamesio. Ne kažem ja. Sve to rekao Đedović lično. A pogledajte sada kako priča sa Marinkovićem. A? Nema. Ja kažem, Siki, ajmo do pirata. Jer ona ulazi svuda, već ona pomirila se da može svuda da ide. I mi kod pirata, ja ulazim na foru, hvatam pirata. I kažem, nemo pirate, sve Siki prizne, sve si res, Siki saznala od Stefani za tebe i za Jelen, kad se on mora. Nije dobro, izvedi mi tu bolesnicu, što mi dovodiš bolicu, kažem, nisam ja doveo, nego htjela bi ja došao do tebe tuča. Ja se sprdam. I one kreće, sve sam saznal, sve znam, ja sad slušam šta Siki priča, šta je njoj Stefani pričala da bi ja mogo Stefani da uhvatim. E, izlazim iz hotela, dolazim ovde, ostavim Siki ovdje, Velića se tuku, i ovdje ti Matora i Stefani. Ja prolazim pored Stefani i hvatam Stefani na foru. Kažem Stefani, šta ti crnože? A Siki mi kaže da je pretila Stefani i Bojana da ne zna se sazna. I ja dolazim ovdje i Stefani sebi tu. I ja njoj kažem, oj crno Stefani, šta uradi, da li si normalno? Šta da radim, i počinem da plačem. I joj kažem, puno ništa, saznao sam sve. Vama je svima jasno da Marinković nije glup. Da Marinković ume da bude zao i podao. I da Marinković zna komu je sve zamesio i da je odmah otkrio. I samo posmatrite njihovo ponašanje. Ovaj se pravi glup i naivan, a ovaj se pravi naivan i nevin. Nevinašce, Đedović. Znači, za sve je kriva Stefani. Stefani i ona Siki, jel tako? To je isto ono kao ona priča sa Matorom, kada je otkrila emocije između Đedovića i Anđela, pa je onda počela igranka o tome da je kriva prvo Rešićeva, pa Ermina, pa opet malo Rešićeva, pa na kraju nepostojeća, fiktivna, imaginarna, izmišljena švalerka iz Hrvatske. I šta je bilo? Ništa. Ništa od priče. Otišla u vetar. I u vetar i u etar. Što znači da Đedović i njegova ekipa iz produkcije računaju na to da vi, gledaoci, imate kokošju pamet. Zato se oni gledaocima i rugaju. Šta danas vam kažemo jedno, vi već zaboravili sutra. Samo da vam pomrsimo konce i da vam pomrsimo tu istu pamet onoliko koliko vam je ostalo posle ovakvih naših priča. Pa da vam se sloši i da više ne želite da slušate uopšte o čemu vam pričamo. Samo da kažete, pusti tu temu, ne interesuje me više. Dakle, eto, sada posmatramo, ovo je samo ovdje važno znati i posmatrati kako se Ivan, koji zna šta se dešava i zna ko je Đedović, ponaša, i kako se Đedović u ovom slučaju obraćanju prema Ivanu, gde sada cvrkuće, ponaša u ovom slučaju,
a pogledat ćete, ako želite, snimak kada vidite koliko je i kako se obraća Marinkovićima iza leđa na sasvim drugačiji način. Dakle, vrlo interesantna meksička serija. Šteta što je predvidljiva. Da su ti ispričali za zatvor, za drkanje, za ovo, za ono. Ja kažem, ma da, znam se, nemam pojma. I evo gledam sve od Adoša ispričao. Ja kažem, reci mi od Adoša, bude li on krenuo da te napada, ako je to istina, ja ću njega. Ne može da si ti kriva, ti nikog nisi prevarila, ti nikog ništa nisi uradila, ali mi reci da znam šta je istina, jer ako te ne bude napadao za laž, te napada za laž, ako te ne bude napadao za istinu, ja pa ću mu i ja, no, njemu pa ćemo se čerati. I ona meni se gleda. Sve sazna, u tom trenutku Bojana izlazi ovdje, u tom trenutku sazna, u tom trenutku Bojana izlazi ovdje i staje, kažu inspektore, dođi vamo, Bojana dolazi. Čuli ste, on je u stvari sve saznao na foru, tako što je prevario Stefani da navodno sve zna i ona mu je ispričala. Kada mu je Stefani ispričala sve, on je tek tada sve saznao, kaže Đedović. I sad opet kažem, slušajte i šta priča i kako se ova dvojica ponašaju. Dakle, da li je ovo razgovor što se gledalca, znači onako stojimo sa strane i posmatramo dve lukave lisice, pa kako jedna lukava lisica razgovara sa drugom i kako glume i jedan i drugi. Sad ovdje je pitanje koja je zmija, a koja je lisica, ali u svakom slučaju su obojica lukavi. I samo je ovdje treba napraviti gradaciju ko je kome veće zlo učinio. S druge strane, postoji mogućnost dogovora u celoj ovoj priči. Znam, znam, sve znam. Ivan je plakao, Jelena je pričala što je pričala, priznala. Ali uzmimo u obzir da postoji dogovor u vezi ove priče. Ivan od onog trenutka kada je zakoračio u reality, prvi u parovima, on ima šta da izgubi. To su vam ljudi poput Miljane Kulić. Ljudi koji nemaju šta da izgube i koje ne interesuje šta okolina, šta rodbina, šta komšiluk pričaju njima, prosto su, to je takva sredina, takve familije, možda samo isključivo, možda i ljudi samo, takav karakter, takav sklop ličnosti, oni su na dobitku u ovakvim projektima. Ljudi koji dolaze iz ugledne familije, iz poštene, koja je generacijama sticala ugled i poštovanje u svojoj sredini, u ovakvim projektima samo gube. Ova dvojica nemaju šta da izgube. S obzirom na Jelenino i Ivanovo ponašanje u parovima, kada ga je tukla i po podu vukla, pa se sada svi sprdaju sa njima, ni oni nemaju šta da izgube. Oni su spremni na sve. Dakle, postoji druga mogućnost da je ovo sve dogovoreno. Do koje mere, to je sada diskutabilno. Ali, može se vidjeti, naravno, kako će se teći reality u narednom periodu, ali vidite po ponašanju Ša i njegovom divljanju, dakle, onog dana kada je bila aktualna Ivanova i Jelenina priča i kada ste vidjeli Ivana koji plače, onaj koji je gledao parove mogao je da vidi Ivana koji tamo plače. Njemu nije teško da zaplače. Zapravo bilo je tu puno i plača bez suza. Onako realno kad se pogleda. Jelenino ponašanje je skroz
netipično za ponašanje žene koja bi se našla u ovakvoj situaciji. Dakle, sve je mutno ovoj priči. Rajačić sa njegovom lošom glumom, pa onda Janjuš sa njegovom bljutavom glumom. Kada je ova priča posredi, znači što se tiče ove priče, sve ukazuje na to da ovdje nešto ne štima kako treba. I opet ponavljam, vraćam se na Ša. Kada su imali svojih 5 minuta, zapravo čitav dan, dva, kada su kamere bile fokusirane na Ivana i na Jelenu, onda se ništa nije čulo, nikakva frka, nikakav problem između Mijona i Ša. Danas je već on shvatio očigledno da mora da skrene pažnju na sebe. I ceo dan je bukvalno divljao i histerisao. Zajedno sa Mijonom. Dakle, ako mislite da ih je pojao reality, grdno se varate. Oni jednostavno znaju da treba da igraju igricu. I ono što je Ša uradio sa Mijonom danas, tu frku koju je digao, je još jedan pokazatelj da on, baš preko Đedovića, zna da li je istinita priča ova između prevare, navodne prevare Jelenine i budućeg raskida braka u najavi, i da zbog toga divlja, da bi skrenuo pažnju sa sebe. Dakle, ovdje se igraju velike, mislim da varaju svi. I da svi svesno varaju. I da varaju gledaoce i Mijona i Ša. Onda se malo zaigraju, naravno, ali da varaju gledaoce i Jelena i Ivan. Anđela, mnogo si glupa da sakriješ nešto u momentu. Pomoga, ako krenemo ti objašnjavamo, nemam mjesec dana slobodnih da ti objašnjavam što se desilo. Aj, beži tamo, vidim ti po faci se. I onda smo mi tu pričali i Bojana kaže to sam da je videla mjesec dana da sam uvod, da je rekla i kao... I ja kad sam mi rekao što mi se rekla prijatelj, kao ja sam htjela to da preseču. To je odavde što je istina, vidjet ćeš napolju sve klipove, jer u trenutku sam se okrenuo i ne postoji kamere. Pa late da li je tu kao nas, koji smo pričali o tome, a ne ove ovde, sve tamo. I ja trećem kao hotelu, Matovi sedi, Stefan i Bojana, o da, ne, na tom prilazi Janjuš, kaže šta je ovo? Pirat se uzvrtao, izašao iz hotela, Siki ide za njim, Janjuš sebe s piratom vamo i priča. Prilazi Janjuš, i kaže šta je ovo? I ja mu kažem, ponuš to sad znamo se sve za Jelenu, za pirata, lepo se... I obratite pažnju, kada priča Đedović, kako uživa u ovoj smišljenoj priči. Dakle, ponavljam po stoti put, na tom klipu od pre 2 dana na ovom kanalu Đedović je objasnio da je on zamutio vodicu Jeleni i Ivanu, odnosno celu ovu pričicu, i pogledajte sa kakvim oduševljenjem on objašnjava kako je on odličan reditelj. To on ovdje priča.
ovo što priča, on u stvari sam sebe hvali. I pred svojim gazdama, naravno, ali sebe, milo, i kaže kako si dobar, kako si pametan, kako si zlatan, kako je divan ovaj projekat, kako si zamutio ovo sve, pa ne bi ni Agata Kristi mogla ovako. Tako priča Đedović. Evo slušajte, čućete još jednom, pogledajte. Pogledaj Ivane, vamo je bila Siki, a Siki reka Stefani, a Stefani šapnula Anđeli, mora da se upati Anđela. A odjedan put dolazi Janjuš, a tu je i Pirat. Pa pogledaj, mama, kako sam pametan i kako sam ovo divno smislio. Ma da je do mene ovaj reality bi trajao još 2-3 meseca. Sigurno to misli Đedović. Ako vas buni, kako je moguće da nekoga prevari žena? Nedelju dana, odnosno da se sve otkrije, nedelju dana pred kraj realitija i da on sve vrijeme, kada to sazna, bude ljutit i viče Đedović je za sve kriv, Đedović je za sve umesio, Đedović, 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 Đedović. A da sada ovako ladno razgovara sa Đedovićem, samo što se ne pobratime, umjesto da mu i još govori da nema nikakav honorar. Dakle, što sprečava Ivana da bude agresivni prema Đedoviću, prema nekome komu je tako baš kao što on tvrdi i kaže zagorčao život i doveo do razvoda? Pogledajte ovu nadrealnu sliku. Šta ovdje nije u redu u celoj priči? Nešto opasno smrdi. Svetli pogled, u trenutku sam se okrenuo i ne postoji kamere. Palate da li je tuklo u nas, da smo pričali o tome, a ne ove ovdje, sve tamo. I ja krećem ka hotelu, Mato je sedi, Stefan i Bojana. O da, ne, u tom prilazi Janoš, kaže šta je ovo? Pirat se uzvrtao, izašao iz hotela, Siki ide za njima. Janoš seda s Piratom vamo i priča. Prilazi Janoš, prilazi Janjuš i kaže šta je ovo, ja mu kažem, ponim što sad znamo se sve za Jelena i za Pirata, lepo sam ih povata na fore, sve ono što su krivi su izgovorili. A ja je rekao, a verovatno ću im ja biti najkrivi, a ja želu sad saznao, drago mi da sam veri kad saznao, budu kurac, da postoje snimci kad je ko saznao. E, u tom kada je Janjuš, e, tu sam ja posunio Janjuša, kada je Janjuš meni rekao, jer kad sam za zatvor kad mu je Stefan ispričao i sve njemu, e, tu sam ja posunio, jer mi je Janjuš držao ovako cigaru i kaže, ja kažem, a ti se praviš lud, kao ne znaš, vidim ti po toj faci, znam ti po faci kad lažiš. On kao, nisam četio da ću, ne znam ništa, ne znam ništa, evo zadnja mi je cigara ovo bila ako sam znao. I onda malo spusti to i kaže ono njegovu, kaže, to je za zatvor. Ja kažem, ok, ne verujem ti, svakako ali bolji na kurac. I ja rekao, saznao sam sve, tako da me više ništa ne interesuje. I u tom trenutku ja krećem ka hotelu i setim se i okrenem se ka Matoru i kažem, e, Matora, samo da ti kažem, super ti je novo društvo. Generalno, upravo sad ugovaramo vašeg prijatelja, ugovarate sam i vašeg prijatelja, dok on sedi tamo ništa ne zna. Ljubim vas i odem u hotel. I tu je panika uhvatila, panika je njih uhvatila, tu popizdaju, kad sam ne rekao, divni ste prijatelji, upravo sad ugovarate prijatelja sa mnom, ne mnom i prijatelji, boli kurac za njega, ugovarate vašeg prijatelja, on je ovdje tamo ko slepac, sedi tog žena, ništa ne zna. Da li vam sada malo izgleda čudnije ili malo ili vam je malo jasnija ona priča koja je pokrenuta, zašto su se Ivan i Jelena zašto su sklopili brak baš pred ulazak u zadrugu? Da bi se ovdje razveli? Ili je ovo priča, dakle Pirat treba, pazite, obratite pažnju, Ivan Marinković je onaj koji je mjesecima za ovog ovdje pored njega, pored koga je on seo, kao pored najboljeg drugara, govorio da je produkcija, da je dirigent. I pogledajte sad, dirigent diriguje tu pred njegovim nosom, njemu. Dirigent Đedović, za koga je rekao Ivan da je dirigent, diriguje
upravo Ivanu, pred njegovim nosom. I Ivan ćuti. Dakle, pogledajte i obratite pažnju na taj detalj. Dakle, Rajačić je neko ko treba da očigledno zameni cara. I kreće sa reputacijom švalera. Da je žena, bila bi kurava, koja je prevarila, rasturila nečiji brak, jel tako? Pošto je muškarac, on je sada kao frajer i švaler. I treba da zameni Filipa cara, a ovo dvoje, znači, ulaze u osmicu, Ivan i Jelena. Da li će se u osmici opet venčati i zaljubiti? Šta mislite? Zašto da izvučem, da nas izvučem, ne znam da kažem da ja to shvatam kao zajebancu, jer ona i dalje ne znam da li će on, sad je znala da će da pokaže poruku, da ja to sad kažem, ali nije znala da će sve još da se zavljamo za čokoladicu, za kafu od slađe poškoj, i kad on govorio prvu reč, ona se oslobodila, ona skočila i rekla, ja sam prvo to. Isto je već što neko je gočao. Šta treba da ponavljam da bi se... E, a u nedelju, kada si, kad si, kada si, kada si skočili vam, ne? I ovo sam posle dojem ja, kada smo se raspravljali, već je poruka bila kod mene. I već pokazana u kameru. I već je bila kod mene. Kod nas je bi rekao, ajde se eliminiram, sutra ćeš svoje da dobiješ. Da. Jer ako neću u tebi duzimam 10.000 evra, kad si ti bio siguran da se kladiš, jer ti neću da ti... E, ja rekao, neću da ti uzimam 10.000 eta, je poruka, meni čekaj bilo. I ti, ja i ti onda, eto, pustit će, ovo će, ono će, ja ti se smijem. Ja kažem, a kamera unutra je u tebe i u mene tu, ja kažem, evo dragi gledalci, vidite koliki je debil. Evo sad da vidite koliki je ovo debil, s kojim ja debilom pričam i o bilo kojim zaključicima, šta ja razgovaram ovde, treba tri put većih u narodu, da mi devet mogu biti debila što komuniciram uopće s njim. Zato tebi, druže, kad imaš poverenja, ja sam zaslepljen, ne dizi. I evo još jedna sumnja i nelogičnost. Ovaj, koga je Marinković pre nekoliko dana zvao dirigentom, sada, dakle, diriguje ovom samom Marinkoviću i naziv ga idiotom i debilom. I on ćuti. Dakle, pogledajte u što se pretvorila cela priča. Pustit će, ovo će, ono će, ja ti se smijem. Ja kažem, a kamera unutra je u tebe i u mene tu. Ja kažem, evo dragi gledalci, vidite koliki je debil. Evo sad da vidite koliki je ovo debil, s kojim ja debilom pričam i o bilo kojim zaključicima, šta ja razgovaram ovde, treba tri put većih u narodu da mi devet mogu biti debila što komuniciram uopće s njim. Lako je tebi, druže, kad imaš poverenja, ja sam zaslepljen, ne ti po sumnu života. Ja sam u tim trenucima poruka bila kod mene, piratni dan. I ja je pročitao. Jedino je bila opcija da si očajnik i bolesnik, koji će kaže nije njen rukopis da bi vas išću. Ne, to nema u životu radio, pa mislim, ovdje sam... Jedino to je bilo, ali koga boli kurac? Ali ja sam rekao, koga boli, ja sam i na intervju rekao, ja sam na intervju, sam o tome pričao. Sam rekao, koga... Pa pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Kao da smo u nekoj slikovnici za decu. Kao nekim, neka ona knjižica kao neka pazla za decu. Pa sve treba da bude nacrtano i napisano. Ovo je toliko onako častan i pošten da mu ne pada na pamet da kaže da pismo nije Jelenino, odnosno da ga nije napisala, ako je on prepozna rukopis. A ovaj nas ubeđuje da je imao sve vrijeme to neko pisamce, pogledajte kako mu diriguje, ne diriguje meni, diriguje tebi i neka i tako i treba, ali ste otkriveni. I u čemu je poenta? Pa da li je ovo televizija? Da li je ovo, što bi rekla Kačovenda, 21. vek? Je li moguće da niko ne pominje snimak? Je li moguće da ovaj prepametni Ivan, kome svakakve misli i svakakve ideje padaju na pamet, kada je reč do duše o tuđim temama, kako uopšte ne pominje snimak? Kakav papirić? Kakvi bakrači? Kakva priča o čokoladicama? Kako je ovo zabavište? Koga vi vučete za nos?
provaljeni ste svi. Svi ste provaljeni. I Jelena, i Ivan, i Đedović. Čitava ova priča. To ne znači da se niste mirisali do juče. Ne, ne znači da nije pala tu i pokoja reč i replika među vama koja je tačna i istinita. To samo znači da ste se dogovorili. Šta, Ivane? Izaći ćeš sa honorarima? Ili si obezbedio mesto za osmicu? Isto kao i Jelena. A ovaj likuje, kaže, jau, vidi kakav sam kapacitet, kako sam sve osmislio i umrežio, ma fantastično. A gledaoci samo gutaju ove gluposti. I da, to je evo ovaj snimak, gde Đedović mnogo mrsi o politici. I u stvari otkriva koliko je njegova stranka ili on ima procenat da promoviše stranku upetljeno u sve ovo. Ali to je njegov problem. Crno na belo sve što je rekao. I ovde možete da vidite šta je pričao o Marinkovićima samo dan, dva pre ovoga što je rekao i kako je pričao i cvrkutao sa Marinkovićem. Negde od 17. minuta ovog snimka crno na belo šta je sve pričao Đedović. Koliko je upetljan u sve ovo što se dešava Marinkovićima, dakle u ovu priču, i ko je sve bio, to je vrlo interesantno. Dakle, takve izjave su vrlo, vrlo interesantne, jer su interesantno što su dopuštene u zadruzi. Ko je bio u Lazi, ko je pretio Mitroviću i njemu slao kakve poruke. Naravno da se odnosi njegova izjava na Marinkoviće. Dakle, velika, velika prevara ovo što se dešava sa Marinkovićima i sa Đedovićem. Seli su, očigledno je, porazgovarali su. Očigledno je da bi ostali bez honorara ili nešto i da su pristali na ovu igrangu koju sad igraju. Dakle, sve sam go prevarant i svi su se prodali. Prodanovići.